Ali pre ovih tema o majstorijama, ovoga jutra u Sanjinim majstorijama gledamo kako da napravite kvalitetnu kućicu za pse. Zapravo Sanjaćen i njen sagovornik objasnit će nam zašto kada pravimo dom za kućnog ljubimca, on prvenstveno treba da bude funkcionalan, pa tek onda i lep. Došli smo na Adu kod našeg prijatelja Ace. Znamo da ima 16 mačaka, ja sam pogodilaca, 18 mačaka i želimo da ga pitamo kako možemo da napravimo jednu dobru kućicu za kučiće i koje su to karakteristike koje bi jedna kućica mogla da ima. Dobro jutro, Aco, i ne treba kuća da bude nešto specijalno, lepa, fancy, skupa. Šta je najbitnije da jedna kuća za pse ima? Da, dobro jutro, Sanja. Pa evo imao 18 mačaka, ali vam zaborili Badija da pomenemo. Pa Badija, 18 mačaka i Badija. Pričamo o Badijevoj kućici, da. Pa u suštini evo ovo je jedan primjer kako treba kućica pravilno da se napravi. Jer ljudi često kupuju neke fancy kućice da izgledaju što lepše, a te kućice nisu funkcionalne i to je ono što je jako važno. Znači moramo kućicu da prilagodimo i veličini psa, znači i vrsti psa na kraju krajeva, jer ima pasa koji su stariji, koji su mlađi, znači starijim psima treba malo više izolacije, pogotovo ako žive napolju. Sad ono što je meni prvo privuklo pažnju jeste da je kućica skroz obložena u nešto i da ova vratašca nisu na sredini kao što su one kućice koje Jeste greška, znači ljudi najčešće uzimaju te kućice koje imaju visoke krovove, na dve vode, pa sva toplota ode gore. Pogotovo zimi to nema nikakvu funkciju. Znači, poenta je u tome da kućica bude taman visine koliko je visok pas. I to pas u leđima koliko je visok, ne koliko mu glava može digne. Znači, šta mu sad merimo? Merimo mu ovu visinu, ajde da ga okrenemo samo. Znači, merimo mu ovu visinu ovde, do leđa. Znači, to ne merimo kad on digne glavu koliko mu je glava visoka, nego bukvalno oko. Jer on u suštini kad uđe u kućicu, njemu samo treba da uđe u kućicu. On neće u kućici sad nešto da skače, da se šeta. To nam je za visinu. To nam je što se tiče visine. Znači, ta visina, to je ta visina ovde. Što se tiče širine kućice, također nam je bitna ta visina. Zašto? Zato što on mora kad uđe u kućicu, ako hoće da legne, da se pruži, da može da pruži sve šape, da ne bude stalno stisnut. Onda mu merimo dužinu. Tako je, opet merimo tu visinu i dužinu tela, da napravimo taj prostor, znači u površinu, da bude tolika da kad pas legne na bok i kad pruži šape, kad hoće da se opruži malo duže, da ima dovoljno prostora da može da se raširi. I zašto su vrata sa strane? Pa faktički, ako vetar duva, pas može da se zavuče u ovaj drugi deo, u ovaj desni deo kućice, na primjer, ili levi deo kućice i tu mu neće duvati. Mi ako napravimo otvor na sredini, vetar stalno ulazi u sredinu i stalno se širi po sredini i pas nikad nije zaštićen. Također, dodatno ono što možemo da uradimo, ako želimo, a to je da napravimo zavesicu ovdje, da postavimo jednu zavesicu ovdje tako da ta vratanica, to je umjesto vratanaca bude zavesa. To može da bude neki stari peškir, to može da bude neki najlon, to može da bude bilo šta što je mekano, a što može da pada i da visi. Ono što je također važno, a to je da kućica bude dobro izolovana. Jer džabe ako mi napravimo kućicu koja će da pokisne vrlo brzo, da se raspadne, da bude mokra iznutra, onda pas uopšte njemu nije dobro. Šta je ovo, kao neka mušana? Da, ovo je cirodno platno. Znači cirodno platno, znači sve što je vodootporno, znači to može da bude najlon, može da bude bilo šta. Time kad se lepo obloži i kad se to zaštiti, znači može da pada koliko hoće, može da bude bilo kakav kijamet, tu će unutra biti toplo i fino. Ovo je jedna logična kućica, ako logično razmišljate kao što Aca razmišlja, a čovjek koji voli toliko životinje i prirodu, prirodno je nekako da se napravi ovakva kućica. A Badi ima bolju izolaciju nego ja u spavaćoj sobi, on ima i grejanje. Sad šta je također važno? Važno je da kućicu odvojimo od zemlje. Iz prostog razloga da ne vuče vlagu od ozdo. Ljudi često naprave dobru kućicu, stave na zemlju, a zemlja je stalno vlažna, pogotovo zimi. Ona stalno vuče vlagu od ozdo i ta kućica se brzo raspada. Znači može ovako neka paleta da se stavi kao što si ti stavio? Na paletu se stavi, ali se zato stavi pod da bude dobro izolovan. Jer šta je poenta? Psi zimi nabace to zimsko krzno. I njima nije toliko hladno od ozgo, koliko im je hladno od ozdo kad legnu. Ako legnu na hladnu podlogu i ta hladna podloga ne može da se zagreje, nema izolaciju, onda stalno ide hladnoća od ozdo, kao mi kad bi išli bosi po betonu. Znači, poenta je u tome da im od ozdo bude dobra izolacija, to je najvažnije. A šta znači ta dobra izolacija? Neko debelo drvo pa... To može da bude ili drveni pod, znači ili da bude neki stiropor ispod drvetnog poda, ali nemojte nikako slijete stiropor, na primjer, da bude u direktnom kontaktu sa psima. Zato što će pas to da izgrebe vrlo brzo i ta će se izolacija raspasti vrlo brzo. Znači, jako je važno da izolujemo
prostor između psa i te izolacije, znači da tu bude neki čvrst materijal. I šta je sad ovo što Badi ima sa strane? To je ta izolacija. Badi ima unutra izolaciju, dići ćemo sada krov od ozgo. To je također još jedna od važnih stvari, znači da krov bude pokretan, da možemo lako da očistimo kućicu i da je dezinfikujemo. Badi, ajmo. Budi maneken. Ajde. Badi, hop. Ajmo, hop. Ajde, hop. Bravo, Badi, tako je. Znači, tako se diže krov. Kako je ovo dobro. I sad se vidi, znači, tu je ta izolacija i gore krova. A i gore imamo izolaciju. Tako je, imamo svuda sa svih strana imamo izolaciju. Kao Dole poklopac. poda sa strane, da, tako je. Ali on to ima kameru. Tako, ima kameru unutra da ja mogu da ga pratim, da vidim šta se dešava unutra i ima ovde termometar da mogu da vidim kolika mu je temperatura. Tako da ja mogu tačno da pratim šta se dešava u njegovoj kućici, znači kada on nije tu. Sa strane ovde po zidu ima grejače, znači ovo su mu... To nije lepo da se prati u kućanin. To su električna ćebat tu sa strane, da ako baš je velika, to je niska temperatura, da to može da se zagreje. I evo ta vratanca koja se spuštaju. Evo i zavesica. Znači da, to je zavesica gdje on faktički može da uđe i da izađe. Da. Znači zatvorimo se ta zavesica, znači ako ne treba podigne se gore i... Jel, super je ovo da smo pokazali da imaju ovde izolacija. Tako je, postoji izolacija i ovde se vidi stiropor, znači unutra kako je napravljeno. To je Badijeva kućica napravljena. Badijeva kućica. Da kažem, toliko toplo da Badija može da prezimi, znači najtežu zimu. Sad spuštamo i ono što je važno da kažemo na kraju da ne mora kućica da bude skupa, da ne treba da ide gore, kao što kaže Acel, tako, u visinu. To je gubljenje prostora, mislim, potpuno i prostora i odlazi toplota. Tako je. A ovde imate jednu izolovanu kutiju, a tako praktičnu i dobru kućicu za životinje. Pa tu mogu i mačke da spavaju. Mogu i mačke ulaze često. Kad Badi ne spava, može ovih 18 maca. Badi često ima problem zato što kad doći da uđe u kućicu, na primjer mačke već leže u kućici i onda pošto on poštuje njihov prostor, Badi ne pokušava da ih istera, nego čeka da one izađu same napolje. Tako da se često dešava da mačke njemu zauzimaju stvarno kućicu. Nadamo se da smo vam pomogli, da ste dobili neku novu ideju i novu energiju da napravite za svoju kuću, ali možete i za neku napuštenu kuću također da napravite kućicu i ostavite negde u blizini vašeg kraja. Toliko za ove moje istorije, mi se vidimo sljedećeg ponedeljka.